I evo nas nazad na Future meču. Daniel Petrak je naletio na Game Loss, tako da kreće od 0-1 i dobio warning. Još jednom Alex Satelarov i Daniel Petrak. I dečki su shvatili da je to mirar. Prvi damage. Ne, da, dobio je. Ja sam se tu našao. Tam se te trokus to posto. Mogu bi ja. Ne, možete pet, ali ako se neko ustane, može pas. Zato su nam i dali ovaj stol. Ne znam, to si glup. Ćao. Mogu ja pokupiti. Ne može da to uradite. Ovo što sam uradio i pio. Ajde, to se ove kada skoltala, ne naša pokupiti. Kaže ju. Ovo su kukale.
Judge! Evo ga judge za rolling. Ne, meni je fetno i obrlo da ti je ovaj koji povećava. Ajme, ti je nema da otišao drink. Ovo je svjetlo ovo tamo. Jesi sigurno. Ja da si jako dobiš. A ti je sama kaj sada? Dori, Zora, hajde raži oni tamo, koji sto nema žande. Nema je lerona. Dožu mi mikrosa. Tu? Dajmo klupu da ti bomo strašiti. Nek se briga. Vidiš rame, nemoj ti, vidiš rame. I to je to, brza partija, game loss, u Miller meču, Aleksa Filaru pobjeđuje.